Gospodine generale, sećate se da vi mene oboriste na ispitu zbog Drine? Ja sam govorio da će Austro-Ugarska vojska preko Drine. Tu je najpovoljnije. A vi mene... Sećate se? Sećam se. Pa šta? Pa eto, oni stvarno udariše preko Drine. E pa eto, proći će i oni kao ti na ispitu.